Pozdrav svima i dobrodošli u Kombina specijal. Spremite kokice i uživajte u narednoj epizodi. A pre nego što epizoda krene, želeo bih da se zahvalim prijatelju kanala KS Shoes, prva srpska planinarska cipela. Također, ukoliko vam se sviđa ovakav tip epizode i želite još da ih vidite, obavezno nas podržite na Patreonu, a ukoliko želite neke jednokratne donacije, to možete uraditi preko žiro računa, PayPala, pa čak i kripta. Sve imate dole u opisu videa. I neću vas više daviti, ajmo mi da uživamo u današnjem specijalu. Pozdrav svima, moje ime je Miloš Prelević i dobrodošli u emisiju Svet pod vodom. Emisija se bavi ronjenjem i vi ćete sada, kad kažem ja ronjenje, vi sigurno pomislite lepo tirkizno more, plavetnilo, dubine, egzotične lokacije, pregršt života. I to je činjenica, većina ronjenja se dešava na takvim lokacijama. I ja sam imao priliku da ronim na sličnim lokacijama, tako sam ronio na Tajlandu gdje je bilo riba koliko u životu nisam video. Zatim sam na istom tom mestu ronio sa uraklavojima, lokalnim nomadima, čiji je stil ronjenja neverovatan. Oni imaju specifičan način ronjenja sa nekom jako čudnom opremom, a posebnu dozu adrenalina sam imao kada sam ronio sa tigar ajkulama na Maldivima. Imao sam i priliku i da ronim sa nekim prelepim bićima kao što su mante ili tiraže, koje su jednostavno predivne za videti. Ipak svako leto bi se ja vraćao kući i ronio bi po Srbiji. Sad se vi možda mislite kako je to ronjenje po Srbiji. Srbija nudi nekoliko prelepih lokacija za ronjenje, reke i jezera, i stvarno ćete se iznenaditi kad ih vidite. Na ovo ronjenje idemo sa mojom divnom kombinom, mojim kamperom, koji mi mnogo olakšava sva moja ronjenja. Pa hajmo polako. Ajmo da vidimo koja je to lokacija. Mesto koje idemo da ronimo jeste Bela crkva. Ono što je jako zanimljivo kod Bele crkve jeste da ima 7 aktivnih jezera u kojima se ljudi kupaju, uživaju. Ja sam tamo ronio pre nekih 5-6 godina poslednji put, tako da me jako interesuje kako se situacija promenila, kako sve izgleda, a naravno jedva čekam da vidim prijatelje koje sam tamo stekao. Sama Bela crkva ima jako puno smeštaja, jedan onako mali, lep turistički gradić. Također ima i kampove na jezerima, tako da svi su tu dobrodošli i nalazi se na granici sa Rumunijom. Često bude i dosta Rumuna koji dolaze, da letuju u Beloj crkvi. Prvo mesto na koje ćemo da idemo da ronimo jeste glavno jezero. I glavno kupalište gde se nalaze svi kafići, sobe i jako je lepo. Poslednji put kada sam ja bio, bilo je dosta trave velike i tu su pravljeni koridori za ronioce. Bilo je vrlo interesantno da se roni. Sada nemam pojma šta da očekujem, ali se nadam da će biti nekog živog sveta. I dobrodošli u Belu crkvu na glavno jezero gdje ćemo i da ronimo. Sad idemo po opremu i da malo naučimo nešto o ronjenju.
Da bismo, jel te, zaronili u ovo jezero, potrebna nam je boca o kojoj smo već rekli. Često ljudi kažu da ona sadrži kiseonik, nije kiseonik, nego običan vazduh koji je kompresovan na 200 bara. Za dalje, kako bismo mogli, jel te, lepo da plovimo i sve to nosimo, koristimo kompenzator plovnosti koji nam služi kako bismo pod vodom mogli da kontrolišemo našu plovnost. Treća stvar koja nam treba jeste regulator. Mi ne možemo da dišemo ovaj vazduh koji se nalazi u boci direkt, jer zbog, jel te, ultra velikog pritiska, ali sve se to smanjuje sa regulatorom. Ovo je ovde prvi stepen koji smanjuje pritisak na nekih 10 bara, ako se ne varam, a u boci se nalazi 200 bara pritiska. Kada stavimo regulator na bocu, imamo ovaj ovde drugi stepen regulator koji spušta pritisak na atmosferski pritisak i on nam omogućava, jel te, kada otvorimo bocu, da dišemo pod vodom. Naravno, i još jedna bitna stvar koju svi obožavamo jesu peraja i ono što je isto bitno da imamo jeste maska za ronjenje koja nam, jel te, omogućava da vidimo pod vodom. Još jednu bitnu stvar koju moramo napomenuti jeste da imamo i ovaj kompjuter koji nam govori koliko smo metara pod vodom i u nekim malo zahtevnijim zaronima nam govori šta treba, kako da se ponašamo, odnosno kako da izranjamo. Ali o tome ćemo pričati u nekom od narednih videa. Idemo da upoznamo sada Jovana Tasu Petrovskog koji će da bude naš vodič na ovom jezeru. Jovan je inače instruktor ronjenja, podvodni fotograf i jedan od ljudi koji sigurno najbolje poznaju ova jezera. Evo ga i Tasa stigao. Pozdrav, Taso. Evo još. Kaži nam, šta možemo da očekujemo na ovim predivnim jezerima? Pa evo gdje se priča baš onako dosta o štukama, kao ponovo se pojavile. Pa evo došli smo da vidimo ono, da probamo da snimimo neko, znači osim štuka, ne znam, priča se da ima i nekih somova manjih, sunčice su prisutne, bandari su prisutne, pa vidjet ćemo. Ništa, ja tebe pratim pa da krenemo onda. Naravno. Glavno jezero, iako i dalje prelepo, više nije onakvo kakvo ga pamtim. Nekada je bilo prepuno vodene trave kroz koju smo se provlačili uskim prolazima, kao kroz podvodni lavirint. Danas te trave više nema, a čini se da je sa njom nestao i deo života. Jezero više nije toliko bogato živim svetom kao nekada. Koliko klubova ima u Beloj Crkvi i kako se zove tvoj klub? U Beloj Crkvi ima dva kluba, naš klub se zove Ronački klub Roniti se mora. Crtica Bela Crkva, pošto smo odavde. Bratski klub kluba iz Zagreba. Mali smo klub, imamo 20 članova, ali aktivni u podlogu fotografiji, u Discovery-ima, znači kogod hoće da dođe na našim jezerima da roni, imamo ronioce koji su sertifikovani da vode ljude na probni zarod. Kaži mi, Taso, koliko se dugo baviš ronjenjem? Pa ronjenjem
već 17, a pod ovom fotografijom 15, jubilejni 15 godina. 2010. prvi početak je bio na Adi Ciganliji i onda je išao to širom regiona, Hrvatska, Slovenija. I redovno ideš na takmičenja. Naravno, pa moramo, to je postalo kao Kakvi su zavis. uspesi, kakve su vaše dostignuća tebe i tvog kluba? Pa gledaj ovako, mi smo zadovoljni, obzirom da smo mali klub, znači naš četvorica svega u timu podovih fotografa. Mi smo osvajali kupove Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije. Ja kao pojedinac sam možda malo i odskočio, znači objavio sam u nemačkom Tauchenu, Asian Diversu, Hippokampusu, belgijskom, hrvatskom Scuba Life-u, gdje su radili čak 2 puta reportažu baš u Belocrkvanskim jezerima. Tako da je već to prošla priča. Evo nas na Vračevgajskom jezeru i pored restorana, kafića i spotova na vodi nalazi se nešto što je vrlo interesantno za nas ronioce, a to je avion Cessna koji se nalazi negde u ovom jezeru. Moj gost danas je Dragan Perašević iz kluba KPA Bela Crkva, ekipa koja je odgovorna za postavljanje tog aviona u vodu. I on će nam malo više opisati kako je sve to teklo. Ja sam Dragan Perašević, instruktor ronjenja CMAS M2, predsjednik kluba za podvodne aktivnosti Bela Crkva. Klub za podvodne aktivnosti Bela Crkva je veoma uspešan u sportskom aspektu kao i onom rekreativnom delu. Nalazimo se u vrhu sportskih rezultata što se tiče Srbije, a na pojedina takmičenja i u regionu. Jedna od ronilačkih destinacija je i ovo Vračevgajsko jezero. Za tu priliku mi smo došli na ideju, odnosno 2 naša člana, Marko Lazarević i Slobodan Savatović, su došli na ideju da potopimo jedan sportski avion, Cessnu, u Vračevgajsko jezero. Kada se prikupila sva kompletna dokumentacija vezana za taj avion i za samo potapanje aviona u jezero, pogotovo oko tih ekoloških normi, pristupilo se sprovođenju programa u delo. Pomoću naših prijatelja iz aerokluba, bivših padobranaca i kolega, pre svega Gojkov Dušana, uspeli smo da obezbedimo jedan avion Cessnu. Dopratili smo taj avion do Bele Crkve, odnosno ovde do Vračevgajskog jezera. Kad smo ga preuredili i osposobili da možemo da ga potopimo, onda smo to počeli da planiramo i da uradimo. Odlučili smo se za ovo Vračevgajsko jezero, jer su idealni uslovi za ronjenje i na taj način smo omogućili široj grupi ronilaca u Srbiji da može da poseti ovo jezero, da između ostalog onih prirodnih lepota koje nosi ovo jezero može da zaroni na jedan neobičajan način i na avion, što je u principu i prvi potopljeni avion u Srbiji za te svrhe, odnosno za turističko ronjenje. Kao neko ko je ronio na brojnim olupinama u morima, jedva sam čekao da vidim kako izgleda takvo iskustvo u slatkoj vodi. Nažalost, vidljivost u Vračevgajskom jezeru poslednjih godina se pogoršala. Ipak, zahvaljujući Draganu, uspevamo da pronađemo avion. Kao i sve u prirodi,
i on je sada već delimično zarastao u travu i alge, tiho postajući deo jezera. Nažalost, vidljivost je baš loša na Čerganskom jezeru. Avion i deluje lep i deluje vrlo interesantno, nažalost. Vidljivost je jako loša. Ovog puta smo promašili vidljivost, tako da... I vreme izgleda. Nadamo se da će da sledeća prilika bude mnogo bolje. Nadam se, ja. Jedno od jezera koje je meni ostalo jako u pamćenju jeste Betonjerka. Retko su tamo ljudi ronili, svi su uglavnom ronili Vračevgajsko i Glavno jezero. Jednom prilikom tasa mi je pokazao to jezero, ja kad sam tamo otišao, raspametio sam se. Stvarno je bilo predivno, tako da idemo sad tamo da vidimo kakva je situacija, da zaronimo i da se nadamo dobroj vidljivosti. Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. I hope to make you my own before the train ride home. Ovo mi je inače jedno od omiljenijih jezera. Zašto? Zato što kad god sam bio, kad sam tek krenuo sa ronjenjem, bukvalno bi spakovao opremu na motor i pokupio bocu vamo od drugara i došao ovde sam da ronim. I jednostavno mi je to uživanje, mir, tišina, retko ima ljudi i kao što vidite, priroda je prelepa. Ovde sam imao tu sreću isto da napravim jednu od fotografija sa kojim sam osvojio neko svoje prvo takmičenje u podvodnoj fotografiji. To je bio Nature Photographer of the Year, mislim da je 2020. godina, podvodna kategorija. Tu kada sam zaronio, nisam prošao 50 metara, tražio sam šta mogu da fotkam i u jednom trenutku sam video štuku među travom koja je išla ovako uspravno. I jako je bilo interesantno to videti. Ja sam prvo što sam uradio jeste da sam testirao kameru, da vidim da sve rade, da blicevi rade, da sve rade kako treba i polako se zaputio ka njoj. I bukvalno sam pravio jedna fotka, druga fotka, treća fotka dok je skroz nisam prišao i to je rezultiralo da se nađe štuka u nekom zlatnom preseku, a oko nje ovako bukvalno idu travčice onako na gore i stvarno interesantna fotka i koliko mi se čini deluje mi puno života i dalje. Ajmo onda sada zaronimo. We got nowhere to be, just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds, your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me, floating easy. We got nowhere to be, got nowhere to be. Kada smo zaronili u takozvanu Betonjerku,
ponovo sam se podsjetio koliko je priroda čudesna i koliko biodiverziteta može stati u jedno jezero. Počelo je proleće i mnogi od ovih riba tek su pre nekoliko dana počele da plivaju u ovom jezeru. Verovatno još uvek nesvesne opasnosti i predatora koji vrebaju iz senke. Pored štuka i drugih grabljivica, prvi put sam pod vodom video jednu posebnu, larvu vilinog konjica. Ova mala stvorenja su izuzetni predatori, hrane se insektima, a ponekad čak i sitnom ribom. Betonjerka nije prestala da nas iznenađuje, čak ni kada smo izašli iz vode. Na grani druga vrsta vilinog konjica upravo je završavala svoje preslačenje pripremajući se za prvi let. Nažalost, vetar je oštetio njena krila i nikada nije uspela da poleti. Ostala je na toj grani dok nije postala plen nekom drugom predatoru. Da bi snimili ove podvodne kadrove koje ste videli, bila nam je potrebna specijalna oprema, malo logistike i par ljudi da to izvedu. Tokom celog snimanja vreme nam nije bilo naklonjeno.
Danas ćemo da obiđemo najverovatnije 3 jezera, idemo u potragu za što više živog sveta. Danas je, recimo, poslednji dan snimanja pod vodom i kao što vidite, što je najgore od svega, ovo nije najviše puno do sada. Bilo je i mnogo puniji kombi pre koji dan, tako da ništa, 3 jezera, 6 boca, 3 ljudi i 1 pas. U principu, pošto ovaj zaron neće biti uopšte dubok, otprilike oko 3 metra, po boci ćemo moći da imamo oko 2 sata po zaronu, tako da bit će jedan veoma dug dan i ako se sad ne posvađamo, nećemo nikada. Jovana, šta danas koristimo da opreme? Danas smo izabrali da koristimo 2 kenona zbog kompatibilnosti i da nosimo širokougovni i makro objektiv pod vodu kako bismo u jednom zaronu mogli da snimimo rakove iz šireg ugla i onda neke detalje rakova sa drugom kamerom. Voda je definitivno hladnija nego ovih dana. Jako smo lep dan odabrali za ronjenje. Evo kakva je vidljivost. Mnogo lošije nego juče. Naopako, hajmo onda. Takva tura. Bukvalno, ruke su mi belo plave, bilo je prilično hladno. I zato je dobro imati kamper, zato što ima grejanje unutra. Vidljivost je katastrofa. Nadamo se da će na drugom jezeru da bude bolje. Mafine? Gdje si mafica? Završili smo zaronu u Betonjac, takozvano Novo jezero. Vidljivost nije baš bila najlepša, hladno je, proveli smo 2 sata pod vodom. Idemo malo se zagrejemo, idemo dalje na jezero na Neri. Tu se nadamo bolje vidljivosti i nadamo se da će da bude toplije. Možda ćemo da koristimo suva odela, ali ajde vidimo. Usled Karpata koji su u blizini, vreme se brzo menja. U jednom trenutku kiša, a u drugom sunce. Mislim da nam je svaki plan na ovom snimanju propao. Kiša pada nenormalno, blatnjavo je tamo gde planiramo da idemo i nadam se da ćemo stići, ali nisam siguran. Kako god ronit ćemo ceo dan, samo je pitanje da li ćemo po ulici da ronimo ili jezeru, nešto od ta dva. Par minuta kasnije pljusak je prestao i sunce je izašlo, ali smo onda naišli na jedan drugi problem.
labudovi, koji nekada znaju da budu izuzetno teritorijalni. Mimi, ajde idi vidi kakva je vidljivost, da ne moramo 100 puta da izlazimo, ulazimo. Ajde, pitaću ovog labuda ovde. Ajde. Ja se izvinjavam. Kakva je vidljivost ovde, ako nije problem da vidimo, da bacimo pogled. Nemoj me tako gledati. Vidljivost je dobro. Uplaši ga ovaj. Uplaši ga ovaj mafi. Srećom, za kraj smo imali sunce, bistro jezero i toplo vreme, a i labudovi nas nisu uznemiravali. Ipak smo danas odradili samo 2 jezera, otprilike 4 sata ronjenja, usred jako puno kiše, tako da nije sve kao što je planirano, ali tako obično biva. Ovo jezero na Neri je jako lepo, nažalost ima puno trave, pa tako da je navigacija kroz jezero jako teška, ali je vrlo interesantno. I to je to u principu, vidimo se u narednoj epizodi.